Radio se i dalje sluša, uprkos tome što se sa pojavom drugih medija predviđao njegov kraj. On je ipak opstao sve do danas kada se i obeležava Svetski dan radija. Ni televizija, ni internet nisu uspeli da ga potisnu. Radio i dalje ima svoj put do slušalaca. Slušam. Šta volite najviše da slušate na radiju? Pa vesti, volim i muziku finu. Radio slabo slušam, ali moj muž sluša i to samo političke emisije. Jako retko slušam radio, a kad slušam obično Studio B i Staru Pazovu. Zbog brzog života, samo dok sam u auto od prilike, kod kuće uopšte ne. Radio Stara Pazova, koji se najpre zvao Radio Vojka, je 67. godine bio jedna od prvih lokalnih radiostanica u bivšoj Jugoslaviji. Ovo je godina njegovog jubileja i bez obzira što je pre 6 godina dobio mlađu sestru, televiziju, on nije izgubio na značaju. Pogotovo se ljudi identifikuju sa lokalnom radiostanicom, jer samo na lokalnoj radiostanici mogu čuti stvari koje ih interesuju. Zato se trudimo da ne budemo radiostanica koja će da menja nečiji MP3 player i da non stop emituje muziku, već da gledamo da što više sadržaja lokalnog karaktera plasiramo preko naše radiostanice, jer smo tako jedino konkurentni i ono što je najvažnije, 50 godina tako opstajemo. U predškolskoj ustanovi Poletarac pitali smo mališane da li znaju šta je radio i da li ga slušaju. Radio je kućni aparat gde slušaš muziku. Radio je tamo gde slušaš muziku koju neko peva. Kući slušam, ali ovde baš ne. Najvažnija karakteristika radija koja ga izdvaja od ostalih medija i koja ga čini neuništivim je ta da jedino dok slušate radio možete da radite i druge poslove, dodaje Lazić. Radio je medij koji dopire do najširih slojeva stanovništva i koji može učiniti mnogo za obrazovanje, kulturni i politički dijalog i pomoći ljudima u najrazličitijim životnim situacijama.